ovaj dio pločica što sam dobila, tu je zaslužan Jasmin, definitivno. Da. Asime, hvala ti. Volim te. Naš prvi dojam. Pa ja sam Ivana zapravo upoznala prije toga. Dva dana prije smo se upoznali. Da, ali još nismo znali da ćemo biti partneri. Ja sam onako, lijep dečko, pa možda bi mogao biti partner. Ja sam ono, rekao, ajde da vidimo Instač. Neka zgodna cura, ajmo, može, zašto ne, naš? Šalim se. Mislim da šalim se, pa lijepa se. Mogla biti, biti, opet dobro, ti. Dobro, zezam se, zezam se. Ču odmah reći. Ajmo reci isti, odmah. Ćemo isti glas najdraži. Tri, četiri, sad. Paso. Najgori. Ćemo reći najmrži, najgori. Tri, četiri, sad. Jazz. Bravo. Da, jako volim Paso. Fantastičan mi je ples, glazba nam je bila odlična i tu sam, ne znam, prvi put ja nekako bila ja. I... Uživjela se dobro u tog plesa. Da, baš sam uživala u tome i imam, imam taj problem da u neku se... Imam taj problem da ne mogu se uživiti u neki ples ako mi se pjesma baš ne sviđa. A to je bilo, ne znam, s prvim plesom, sa... Zadnjim. Na primjer, ono, quick step, ono, rock, odlično, super. Tu sam baš uživala, mm-hmm. zato što smo iskakali to sve i vratila me totalno u srednju školu. U Bečki si se isto uživala jako dobro. Ma jesam dobro, Bečki. Samo onda je nastup bio malo loši, ali nema veze, okej. S tremom, ali dobro. Ali da, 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 Bečki, quick step i Paso, odlični plesovi ovaj, u kojim se jednostavno nisam našla i svaka čast ljudima koji ga plešu, ali je taj jazz. Nikako. Jazz i ja, no, no, no. Pa ja nisam znala šta je jazz. Mislim, kao jazz dance, ja znam. Da, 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 da. Apsolutno sam zadovoljan svojom prvom sezonom u Plesu sa zvijezdama. Iskreno, kad bih opet u sljedećoj sezoni bio pozvan, ne bi se žalio da ponovimo rezultat koji smo ponovili, koji se nam se desio sad, jer realno mi smo dogurali do pete emisije. To nije mala stvar. Mislim da smo se svidjeli, da smo doprijeli do publike. U sljedećoj ćeš pobijediti. Pa ti si najbolji plesač. Mislim, nije što je moj, ali... M je lijep, M fantastično pleše, tako ne, da... Ne, toliko hvali tu, mislit ću se. Pa budimo realni. I Ivana je stvarno bila partnerica odlična, neću reći da nije bila. U nekim situacijama, mislim da i sad još, se ponašala ono, ko moja mama ili sestra starija. Starija sestra, da, i jako ga znam kudit ono kad da. Nešto napravi neozbiljno i tako će i biti dalje. Nekad zna biti ajme i onda se ja moram postaviti kao njegova starija sestra i objasniti mu, Ivane, to nije dobro. E, da, imamo takav... I na tome sam me zahvalan. Da, i to će raditi, stalno, samo da znaš. Ne, neću. Hoću, boli me briga. Dobro. Tri, kako da ga opišem? Uporan, strpljiv i prijatelj. Ima se strpljenja sa mnom kod Nikoje. Da, Ivana, šta smišljaš? Okej. Okay. Ivana je jako marljiva osoba. Uporna je kad nešto stvarno želi, ona za tim grize. Kako na poslovnom, tako i na nekim, na svim ostalim poljima. I apsolutno je pametna cura, znači jako dobro shvaća neke stvari. Mislim, ne neke stvari, većinu, veliku većinu stvari. I mislim da se puno, puno toga može naučiti od nje. Hvala. Pa, generalno, sve mi je tu bilo izazov, jer... meni je to sve bilo nešto skroz novo. Šta mi je bilo najveći izazov? Naučiti svaku koreografiju za misijeva emisiju. To mi je stvarno bilo. A meni je to više manje svakodnevica neka i ja sam naviknut na to. Naviknut sam na provođenje sati i sati u plesnoj dvorani, usavršavanje svakog da. Koraka, pokreta, jer doslovno za neki najjednostavniji pokret je trebalo više sati. Znači to nije da. Ok, sad ću ovo napraviti, to, za to će mi trebati 3 minute da naučim. Ne,
to je, ne znam niti sam iskreno koliko sati da. Provedenih u dvorani. I ljudi zapravo ne shvaćaju koliko je zapravo teško to što sve zvijezde rade, koliko su hrabre, koliko imaju... Koliko trebaš imati samopouzdanja za tak nešto da uspiješ, da to dobro odradiš, koncentracije, znači nevjerovatno je koliko se toga mora poklopiti da jedan nastup bude stvarno dobar i uspješan. I na tome se divim svakome od njih, apsolutno svakome. Kad smo radili, ali smo imali i naravno ti smo se zezali. Ivan nije bio diktator. Da mi je govorio moraš to, to, to i to. Bio je super i bio je toliko strpljiv sa mnom i ono, kad mi je bilo teško onda bi mi objasnio, zagrlio bi me i onak to sve lijepo. Bio je jedan psiholog moj da mi objasni da mogu neke stvari savladati kad sam ja mislila da ne mogu. Zapravo naši treninzi su nekad bili, ono, ja bih nazvala četirogodišnja doba. Da. Meni je nekad krivo što ne možemo snimiti naše te treninge i to ja uvijek kažem, a ne, uvijek toliko nekad dobrih stvari u životu, zapravo najljepše stvari u životu mi ne možeš snimiti. To i ja mislim. Ono, to ja mislim. Mi smo stvarno uživali, malo smo to kasnije imali, ali stvarno onako kad gledam čovječe pa nisam ništa snimala. Da, imamo neke lijepe slike, da. Imamo neke videa. Da, ali ono, puno smo se zezali i zabavljali, a najmanje od toga smo to snimali i objavljivali. Jer da. Baš smo uživali. Da. Asim je jedan profesionalac. Veliki profesionalac. Da, a van toga on je toliko divna osoba koju... toliko volim i toliko sam sretna što sam evo s njim radila i na primjer jučer moram reći da mi je poslala sam Asimu poruku da mi jako fali kad dođem na trening i onda čujem kao njegov glas tamo u drugoj dvorani i onda Ivanu to već bude kao Isuse Bože Asim. Red flag. Asim, evo Asima i sad imamo pauzu od 15 minuta jer ja i on ćemo nešto. 15, jel? Da, tako da neke ludorije koje su nama padale na pamet, Asim bi odmah ono kao može sve, Ivana, dušo, može, sve ćemo, sve ćemo. Zapravo on je bio pokretač tih nekih ludorija, odnosno ne nekih, nego većina ludorija on bio pokretač. Ne bih rekla ludorija, ne. Pozitivnih, da. Hoću on je, reći. On je ono, definitivno takav smijeh i ovaj dio pločica što sam dobila tu je zaslužan i Asim, definitivno. Da. Asime, hvala ti. Volim te. Ne mogu reći da imam favorita, zato što ih sve tamo volim i svi su mi dragi. Ja sam još uvijek pod dojmom Petrićevog plesa. Ne znam, mene to toliko ono izulo iz cipela. Da, prekrasan je bio. Baš je ono, wow. Mislim, Gabi je stvarno... Još. Da, Marko i Gabi, wow. Ovo zadnje što su odplesali, baš sam pod dojmom. I naravno, Jelenin i Marko ples, Valcer isto predivan. Ma, s prošle emisije su svi bili ono, fantastični. Osim stvarno nas. Je teško nekog izdvojiti. Da, evo, ali onako evo što moja obitelj i prijatelji pričaju, svi su pod dojmom od Petrićevog. Tako da Petriću, ono, cijela Hercegovina je uz tebe. Dragi naši gledatelji, to što smo mi ispali... Ne znači da morate prestati gledat Ples sa zvijezdama. Apsolutno, što će biti još bolje, tako da nastavite gledat Ples sa kvalitetnije. Zvijezdama. Tako je. Kvaliteta se stvarno povećava iz emisije u emisiju. Tako like, da. Share. Subscribeajte se na kanal i dalje pratite. A mi ćemo biti tamo u Green Roomu i mahat. Mahat ćemo vam.